Predsednik Rusije Vladimir Putin izjavio je danas da će ruske snage obustaviti vojnu operaciju u Ukrajini jedino ako ukrajinska strana prekine vatru, kao i da je Rusija spremna za dijalog sa Ukrajinom i stranim partnerima. Posle jednočasovnog telefonskog razgovora sa turskim predsednikom Recepom Tayyipom Erdoganom, Putin je rekao da će ruska vojna operacija biti prekinuta ako zahtevi Moskve budu ispunjeni, preneo je Reuters. Putin je naglasio da se specijalna operacija Rusije u Ukrajini odvija po planu i u skladu sa rasporedom. Oružane snage Rusije čine sve što mogu da spasu živote i osiguraju bezbednost civila. Precizni udari se izvode isključivo na objekte vojne infrastrukture, naglasila je ruska strana, a preneo Sputnik. Putin je tokom razgovora skrenuo Erdoganu pažnju na činjenicu da bilo kakvi pokušaj Kijeva da odloži pregovarački proces nemaju perspektivu. Izražena je nada da će tokom planirane nove runde pregovora predstavnici Ukrajine pokazati konstruktivniji pristup koji u potpunosti uzima u obzir aktuelnu situaciju, ističe se. Ruski predsednik je također potvrdio spremnost ruske strane da pruži svu neophodnu pomoć kako bi se turski državljani bezbedno evakuisali iz područja gde su u toku borbena dejstva, prenose Tanjug i portal alo.rs.